milost vam i mir u Isusu Hristu. Da li je večni život nagrada koju ste zaslužili vašim delima, ili je to poklon, odnosno dar od Boga? Da bi neki čovjek mogao da ima večni život, mora biti spašen od pakla i opravdan pred Bogom. Ajde da vidimo da li je opravdanje pred Bogom vaša zasluga ili je to besplatan poklon. Rimljanima 3 od 22 do 24. Pravda Božija verom Isusa Hrista u sve i na sve koji veruju, jer nema razlike, jer svi sagrešiše i izgubili slavu Božiju i opravdaće se zabadava milošću njegovom otkupom Isusa Hrista. Jasno stoji da je opravdanje besplatno svim onima koji veruju. Ajde da vidimo da li je spasenje po zasluzi ili je to poklon od Boga. Efescima 2:8, jer ste milošću spaseni kroz veru i to nije od vas, dar je Božiji. Jasno stoji da je spasenje poklon od Boga onima koji veruju. A šta je potrebno da se veruje? 1. Korinćanima 15 od 1 do 4, ali vam napominjem, braćo, evanđelje po kojemu ste i spašeni, jer vam najpre predadoh što i primih, da Hristos umre za grehe naše po pismu i da bi ukupan i da usta treći dan po pismu. Jasno stoji napisano da ako verujete u evanđelje, postajete spašeni. Ajde da vidimo sad da li je večni život poklon od Boga. Rimljanima 6:23, jer je plata za greh smrt, a dar Božiji je život večni u Hristu Isusu Gospodu našemu. Spasenje nije po delima, tačnije nije po našoj zasluzi. 2. Timotiju 1:9, koji nas spase i prizva zvanjem svetim, ne po delima našima, nego po svojoj naredbi i milosti koja nam je dana u Hristu Isusu pre vremena večnih. Titu 3 od 4 do 7, a kad se pokaza milost i čovekoljublje spasa našega Boga, ne za dela pravedna koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spase nas banjom prerođenja i obnovljenjem Duha Svetoga, kojega izli na nas obilno kroz Isusa Hrista Spasitelja našega, da se opravdamo milošću njegovom i da budemo naslednici života večnoga po nadu. Niko se neće pohvaliti pred Bogom da je spašen svojim zaslugama. Efescima 2:8-9, jer ste milošću spaseni kroz veru i to nije od vas, dar je Božiji, ne od dela, da se niko ne pohvali. Rimljanima 4:2-3, jer ako se Avram delima opravda, ima hvalu, ali ne u Boga, jer šta govori pismo? Verova Avram Bogu i primi mu se u pravdu. 1. Korinćanima 1:29-31, da se ne pohvali ni jedno telo pred Bogom, da kao što se piše, ko se hvali, Gospodom da se hvali. Zašto da se hvalimo Gospodom? Zato što smo spašeni ne našim delima, već delom Gospoda Isusa Hrista, koji je prihvatio žrtvu na krstu i grehe čitavog čovečanstva, kako bi mi mogli da imamo večni život. Večni život je poklon, dar od Boga, on se dobija besplatno i mi ga nikako ne možemo zaslužiti. Amin.